Bio bih zadovoljan sa prolazom dalje, naravno, ali ne bih bio... Svaki prolaz dalje je dobar, a onda možemo da pričamo kasnije od, u zavisnosti od igre i ono da smo zadovoljni ili nismo. Ali naravno da nećemo igrati na 0-0 i naravno da ne možemo da igramo. Jer ovaj, u ovom trenutku imamo tim koji ne može da odigra na 0-0, tako da moramo da postignemo go više da bi išli dalje. Tako ćemo se i ponašati i truditi.